Iako je ranije najavljeno da će se pred odbornicima Skupštine grada Čačka na novembarskom zasedanju naći predlog novog poslovnika o radu, to se neće dogoditi jer je on još uvek u izradi. Tek po završetku ove sednice Skupštine ćemo radnu verziju predati svim šefovima odborničkih grupa. Nismo stigli zbog mnogo posla koje smo imali oko rebalansa budžeta, oko restrukturiranja javnog preduzeća Gradac i donošenja njihovih osnivačkih akata, znači nismo stigli da pripremimo novi poslovnik, ali za sljedeću sednicu će on biti spreman. Predstavnici vlasti u Čačku već su obrazložili da bi ključne izmene poslovnika o radu trebalo da utiču na efikasni rad Skupštine. Definisat će se, znači ono što je bitno, predlaganje dnevnog reda, znači tačno ćemo utvrditi procedure kako će se predlagati dnevni red i naravno uvešćemo odredbe za dostavu materijala elektronskim putem, to će biti neke najznačajnije promene. Naravno, još uvek nismo načisto da li ćemo uvesti dan za glasanje i dan za raspravu, tu još uvek nismo doneli odluku, ali kažem, poslove sednice Skupštine imat ćemo vremena i na sljedećoj narednoj bit će taj radna verzija i medijima dostupna, tako da očekujemo sve sugestije i od javnosti, a i od svih odborničkih grupa. Ustanovljeno je i da bi se dostava materijala u elektronskoj formi i kupovinom laptop računara za odbornike u gradskom budžetu tokom jednog mandata uštedelo oko 6 miliona dinara. Mi smo na nekoj od prethodnih sednica samo uradili analizu koliko bi odbornika htjelo da materijal prima u elektronskom obliku i iznenađujuće dosta odbornika se prijavilo. Nekih 59 odbornika od 75 je izrazilo želju da prima materijal. Naravno, mi budžetom za ovu godinu nismo mogli da predvidimo kupovinu računara, ali u budžetu za 2017. godinu ćemo stvoriti uslove da se kupe računari. Ono što ćemo uraditi i što smo planirali ovim rebalansom je da tehnički opremimo skupštinsku salu da bi te računare mogli da koristimo. Znači, ne postoje priključna mesta za napajanje i uvodimo i Wi-Fi, tako da generalno uradit ćemo pripreme, znači do nove godine. Samo za štampu skupštinskog materijala za odbornike u četvorogodišnjem mandatu potroši se oko 10 miliona dinara, a nabavka 75 laptop računara ili tableta koštala bi 3 do 4 miliona. Kada računari budu nabavljeni, sav materijal odbornicima će se dostavljati u elektronskoj formi.